U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Draga braćo i sestre, danas 16. juna po starom julijanskom kalendaru ili po novom 29. juna Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja svetitelja Tihona, Amituntskoga čudotvorca. Njegovim molitvama, Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan. Amin. Reč prepodobnog Ave Pajsija Svetogorca, naslov besede: poznanje svojih greha je bolje od mnogih podviga. Ako čovek ne napreduje u svojoj duhovnoj borbi i sebi govori: kakav sam bio, takav ću i ostati, ništa od mene neće biti, preti mu opasnost da padne u prelest, takav čovek može doći do toga da sebi počne da govori: kome je suđeno da uđe u raj, taj će u njega i ući. Zašto onda uopšte i da se podvizava? Šta, zar ispada da su svetitelji postali sveti bez duhovne borbe? Čovek koji tako govori misli da će se ispraviti i osloboditi od strasti bez ikakvog duhovnog truda. Ako čovek ima svest o sopstvenoj ogrehovljenosti, onda će duhovno i napredovati. Što više sagledaš svoje grehe, tim ćeš dublje poznanje sopstvene ogrehovljenosti zadobijati, a samim tim ćeš i više duhovno napredovati. Kada je pak čovek svestan svoga greha, ali ga ne želeći ponavlja, to znači da u njemu još uvek postoji gordost ili makar sklonost ka gordosti, i zato mu Bog još uvek ne pomaže da duhovno napreduje. Veliko duhovno postignuće za čoveka je ako postane svestan svoje ogrehovljenosti, od tog čoveka dobija veliku duhovnu snagu. Potom on počinje da se gnuše sebe, da se smirava, da sve što je dobro pripisuje čovekoljublju i dobroti Božjoj, i tada počinje da osjeća veliku blagodarnost Bogu. Zato Bog grešnike koji postanu svesni svoje ogrehovljenosti i koji se kaju i žive u smirenju, voli više nego one koji se mnogo podizavaju, ali ne priznaju svoju ogrehovljenost i nemaju pokajanja. Bogu našem slava i hvala va vijek. Amin.